Projekat SI4CARE je namenjen starijim licima u Jadransko-Jonskoj regiji. U projektu učestvuje 10 partnera iz 7 zemalja. Na prezentaciji je istaknut značaj telemedicine, odnosno pristupačnost zdravstvenih usluga starijim licima. Predstavnik Srbije u ovom projektu je specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke banje, koja je ujedno i nacionalni centar za lečenje dijabetesa. Mi smo u ovom projektu pokušali da realizujemo jednu staru ideju u Merkuru. Mi smo to zvali daljinsko upravljanje dijabetesom ili DUD. I ovo što se sad trenutno dešava u Merkuru je upravo to, realizacija projekta DUD, koji će praktično kroz pilot projekat koji se trenutno realizuje u Vrnjačkoj banji da pomogne da Ministarstvo zdravlja kreira jedan zakonodavni i institucionalni okvir koji će da bude osnova da se telemedicina uvede kao model lečenja u celokupni zdravstveni sistem Srbije, ne samo za stara lica, nego za sva lica. Ovaj međunarodni projekat pruža inovativni pristup u lečenju i kontroli zdravlja pacijenata. Kada pacijent dođe u Merkur, mi mu instaliramo aplikaciju, obučimo ga kako da koristi tu aplikaciju i kada ode kući, on ima 24-časovni kontakt sa našim lekarima. Znači, ako ima neki problem, on unese tu aplikaciju, mi mu odgovorimo, zadamo mu neke parametre koje će on da prati i pratimo njegovo stanje. Ako vidimo bilo kakve promene, mi mu sugerišemo da koriguje terapiju. Naravno, to nikako ne znači da mi možemo od kuće da menjamo potpuno terapiju, ali trudimo se da zamenimo taj neki odlazak kod njegovog lekara kako bi smanjivali gužve u matičnim zdravstvenim ustanovama, kako bi štedili na kraju krajeva i novac. To nam i jeste cilj, da pokažemo da ta telemedicina ima smisla, pre svega uštedu i novca. Telemedicina nije nova u svetu, veliki broj zemalja je primenjuje. S obzirom da je Ministarstvo zdravlja pridruženi partner na ovom projektu, zaočekivati je da ovaj vid zdravstvene usluge nađe primjenu u domaćem zdravstvu. U projektu koji će trajati do februara uključene su osim Srbije i Hrvatska, Crna Gora, Italija, Slovenija i Grčka.